Poštovani gledalci, dragi prijatelji, dobar dan i dobrodošli na još jedno druženje uz čašicu razgovora sa Nenadom Nešom Pavlovićem. I sa Mirjanom Bekom Pavlović. I danas sam ja posebno privilegovan, bit ću u društvu prelijepih, prepametnih, kako god hoćete, dama. Danas smo mi izuzetno privilegovani, počastvovani i to ćemo, dakle, samim tim da prenesemo i vama. Zato što ćemo imati priliku da upoznamo budućnost ove zemlje, dakle, divne mlade ljude, talentovane, nećemo pričati o onim drugim i isticati, dakle, one druge sa koji, nažalost, zauzimaju veći procenat u našim medijima. Mi ćemo ovoj dobroj deci dati šansu da se pokažu i da vam se pokažu i da vam se predstave. To je ono najbitnije što ćemo danas uraditi. E pa, sada ćemo se pre svega upoznati sa Unom Popović, direktorkom škole Arhimed, je li tako? Inače, mentorkom projekta Mojih 5 minuta. Dobar dan i dobro nam došli. Dobro jutro, bolje vas našli za vas i vaše gledalce. Tu nam je prvi član, Teodora Stojić, Digital Chief. Dakle, jedno od te talentovane dece koje ćemo danas upoznati i koje će imati priliku danas da nam se predstavi. Zdravo i dobro nam došlo. Krenut ćemo prvo od direktorke. Zašto se krijete, dragi kolega? Šalim se ja sa Chiefom. Malo se šalimo da se opustimo. Naša emisija se zove U šašicu razgovora, ne u pežorativnom smislu, nego naprotiv, znači uz jedno opušteno druženje, pričamo o strašno važnim temama. Ovo je jedna od tih. Veoma bitna tema da se neko setio, dakle, da pokloni pažnju talentovanoj deci, onoj našoj najboljoj deci, da pokažu svoje talente. Sad, ko je došao uopšte na tu ideju? Kako je došao do toga? Na ideju su, na moje veliko zadovoljstvo i radost, došli upravo sami učenici moje srednje škole Arhimed, koji su došli jednog dana kod mene sa idejom: znate šta, vi ovde jako vodite računa o nama, gledate koje su naše sklonosti, možemo ih nazivati talentima ili prosto nekim stvarima koje deca najviše vole da rade. I vi to prosto propagirate, gurate nas u tom smeru. Međutim, zašto da to bude dostupno samo nama koji smo učenici škole? Hajde, da li mi možemo nekako da smislimo da to bude dostupno svim učenicima na teritoriji Srbije? I ovako, bila je vrlo interesantna tema za razmišljanje i znate kako, mi prosto, svi prosvetni radnici će se složiti sa mnom da mi imamo jednu veliku moralnu obavezu kada dođe dete sa jako dobrom idejom i jako dobrim planom. Mi prosto moramo da smislimo način kako ćemo mi to da realizujemo. I tako je krenulo. I onda smo prvo smo želeli da to bude ovako neki projekat koji će biti recimo na teritoriji grada Beograda. Međutim, onda smo kontaktirali brojne poznate ličnosti, počevši od Bajage, ekipe državnog posla, Anđelke Prpić, glumice Ive Štrljić, tako je. Kontaktirali smo ih i dobili smo neverovatno pozitivan odziv. I oni su reagovali: jao, odlično, super, to je tačno ono što treba. To je tačno taj podstrek za decu koje je u stvari deci potreban, da bi oni nastavili, jel tako, da ne bi svoj talent nekako spustili u podrum i ne razmišljali o njemu i dalje ga ne realizovali, nego upravo to, hajde da pokažemo, hajde da uradimo nešto pozitivno. Hajmo u jeku korone, vidite i sami kakva je situacija, da mi jednostavno decu, ne samo što su deca na online nastavi, nego se i manje druže zbog ove korone, ukinuti su nam socijalni kontakti. Prosto, hajde da pokušamo da uradimo nešto da se mi povežemo. Zaista. I u stvari tako je krenulo i kada smo mi još više shvatili to zaista mnogo dobra ideja i onda smo bili pa hajde da nešto napravimo. I tako je u stvari krenulo i poznati su nam snimili videe podrške. Hoćemo li da vidimo? Hoćemo da vidimo videe podrške. Hajmo da krenemo recimo od Bajage baš. Učenici škole Arhimed su napravili portal Mojih 5 minuta, koji i ja podržavam. Prijavite se i vi na portal Mojih 5 minuta i pokažite svoj talent.
Hajde da vidimo kako je to uradio, recimo, glumac Vujke. Hajmo prilog broj 8. Svojevremeno kad sam ja bio tinejdžer, Goran Bregović, Željko Bebek i grupa Bijelo dugme pevali su pesmu jer ovo je moj pet minuta, a pred tobom stoji život celi. Na cilj može samo da stigne onaj koga ima. Tinejdžeri ovakve generacije i pod ovim okolnostima trude se da svojih pet minuta iskoriste maksimalno. Zato treba da im pomognemo. Iskoristite vaših pet minuta, dragi tinejdžeri, a mi smo tu da dignemo dva prsta za vas. E pa sjajno, dakle, ovo je samo delić i vidjet ćemo naravno i kako su to uradili momci iz državnog posla, jeste, pa onda Iva Štrljić, ali jeste, pre nego što pređemo i pogledamo to i uopšte pogledamo i promoje koje ste napravili upravo sa poznatim kao što su Ana Stanić. Mnogo, mnogo poznatih ljudi vas je podržalo. Jeste, mnogo poznatih ljudi. Mnogo poznatih ljudi nas je podržalo i moram da kažem ono što se meni dopada u ovim videima podrške jeste što se vidi ta iskrenost. Iva Štrljić je u svom videu podrške, koji ćemo isto verovatno imati prilike da vidimo, lepo rekla koliko je važno da u stvari tinejdžere u tim godinama kada pokažu nameru da se nečim bave ili prosto iskažu ja volim glumu, ja volim pevanje, ja volim da vozim skateboard. Prosto koliko je važno da od nas odraslih dobiju taj vetar u leđa. Koliko je važno da mi kažemo hajde možeš, ti to možeš, ja ću da te pratim, ja ću da ti pomognem na tom putu. Mislim da, nažalost, u današnje vreme, koliko se brzo živi, vrlo često, ne mogu reći da izostane podrška roditelja, mislim da uglavnom ne izostaje, nego da uglavnom izostaje vreme. Jer znate kako, prosto kada se stavite u poziciju roditelja, da ukoliko želite recimo da vaše dete ide na časove baleta, onda to znači da vi morate u velikom gradu da ih dovozite, odvozite, da posvetite još više vremena, a na primjer vi to vreme morate posvetiti svom poslu. I prosto, onda to deca doživljavaju na jedan ovako specifičan način, oni to doživljavaju kao da nisu podržani. Mislim da je zbog toga važno prosto u brzom vremenu da vide da smo mi i dalje tu za njih, da su odrasli i dalje spremni da ih čuju. Iako se to možda njima čini da nisu. I vrlo često i kada u razgovoru sa svojim učenicima, kada ih pitam i kada im kažem pa zašto ne kažeš recimo da voliš da crtaš? Zašto ne kažeš da voliš da pišeš pesme? Pa kao glupo mi je, mislim da me niko neće razumeti, da to nikog ne zanima, ali mislim da tinejdžeri zaboravljaju tu jednu važnu stvar. Da prosto mi ako ne znamo šta je to što oni vole, mi ne možemo ni da ih podržimo. Zato mislim da je važno u stvari da konkurišu na ovaj naš konkurs mojih pet minuta, da se prijave, zato što će oni nam u stvari pokazati šta je to što oni najviše vole da rade. Daće nam materijal u ruke, daće nam informaciju. Da mi onda dalje sa tom informacijom uradimo koliko god mi možemo. Da ih podržimo, da ih afirmišemo. Na kraju krajeva imamo ovako i ozbiljnije planove, o kojima ćemo možda nešto kasnije u emisiji govoriti, jeste, da pokušamo još više da ih podržimo, znači da ih guramo zaista u tom smeru u kom oni žele da idu. Jer mislim da ako zaista vole nečim da se bavi, da će one to zaista najbolje raditi. Mislim da će... Da. Šta je to što ti voliš? Ja jako volim da crtam. To je jedan od mojih, da kažem, boljih talenata i u školi. Ja sam uvek crtkala i uvek, mislim, jedino ko me primetio je što je bila profesorka likovnog i ona je mene žena stalno gurala, hajde da ideš na jedan takmičenje. Ja bih sam tu stalno nećkala nešto i ipak sam otišla, ipak smo slali, išli smo, nešto sam skoro bila na nekom, išlo je za Češku, ja mislim. Opa. Dečija izložba Lidica, tako nešto se zvala, tu sam isto i tako da... Jeste. Teodorin talenat inače ne leži samo u crtanju, moram da kažem, leži stvari u digitalnim medijima. Teodora nije za džabe digital šef našeg tima. Mislim da još digital šef znači osoba koja upravlja društvenim mrežama. Dakle, vodi od YouTube-a, Instagrama, Facebooka, tako dalje. Imamo još jednu učenicu koja je zadržana za TikTok. I ono što je jako lepo jeste da 90% našeg tima u stvari čine tinejdžeri od 16 i 17 godina.
Ove promo videe koje ćete videti u nastavku režirala je Arijana Kovačić, koja ima 17 godina i koja sada će nakon ovih videa moći će naravno da ih iskoristi za svoj portfolio, što mislim da će biti veoma važno. I ona je sada učesnik prvog, odnosno bit će producent prvog omladinskog filma. Tako da, zaista... Tako da ćemo to sve da vidimo odmah posle vesti koje idu iz studija u Nišu. Pa ću još nešto, ja svašta da te pitam. Ali posle. Dakle, sada... 10 sati i 15 minuta. Trebalo bi da su kolege već spremne u Niškom studiju sa najnovim vestima, da pogledamo ko je danas sa nama, da li kao i juče, Nemanja. Nikola. Nikola, izvoli, da čujemo najnovije vesti. Hvala kolegama. Epidemiolozi upozoravaju da je broj novoobolelih u Srbiji i dalje visok i da je na bolničkom lečenju preko 7000 ljudi, prenosi B92. Prema statistici, u Srbiji je do sada koronavirus potvrđen kod oko 650.000 ljudi, a od posledica zaraze preminulo je oko 5800 osoba. U bolnicama je više od 7500 pacijenata, a na respiratorima njih 247. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić posetiće danas Institut za virusologiju i serume Torlak i tom prilikom uručiti 10.000 AstraZeneca vakcina za Republiku Srpsku. Ministar bez portfelja zadužen za inovacije i tehnološki razvoj Nenad Popović objavio je na Institutu Torlak da je tamo izvršeno punjenje prve serije kontrolne doze vakcine Sputnik V. Danas je u prisustvu stručnjaka iz Ruskog fonda direktnih investicija vlade Rusije i ruske farmaceutske kompanije Generium u Institutu Torlak izvršeno punjenje prve serije kontrolnih doza vakcine Sputnik V, napisao je Nenad Popović na svom Twitter nalogu. I ruska agencija TASS prenela je informaciju o pokretanju proizvodnje Sputnika u Srbiji, pozivajući se na saopštenje Ruskog fonda za direktne investicije, u kom se navodi da će se proizvodnje odvijati u skladu sa najstrožijim standardima. Vakcina će se, kako se ističe u saopštenju fonda, u budućnosti izvoziti u države regiona, prenose TASS i Radio Televizija Srbije. Ministar financija Siniša Mali izjavio je da će se danas pred vladom Srbije naći nekoliko važnih zaključaka kojima se nastavlja sprovođenje trećeg paketa ekonomskih mera podrške privredi i građanima. Svi punoletni građani Srbije u okviru trećeg paketa pomoći imaju pravo na isplatu novčane pomoći u iznosu od 60 evra, odnosno dva puta po 30 evra. Prijavljivanje će se odvijati putem portala Uprave za Trezor i preko kontakt centra od 28. aprila do 15. maja. Penzioneri će pored 60 evra dobiti i dodatnu pomoć od 50 evra. Takođe, građani koji su na evidenciji Nacionalne službe za zapošljavanje dobit će dodatnih 60 evra jednokratne pomoći koja će im biti isplaćena počev od 1. juna. Novčanu pomoć od 200 evra u dinarskoj protivvrednosti imaju pravo da primene zaposleni stariji od 18 godina, navodi Radio Televizije Vojvodine. Predsednica privremenih prištinskih institucija Vjosa Osmani u intervju za irski Irish Times rekla je da Priština namerava da tuži Srbiju za genocid. Osmani je istakla da je Priština spremna da godinama čeka na sporazum koji će, kako veruje, obezbediti da Beograd prizna nezavisnost takozvanog Kosova. Osmani smatra i da je razmena teritorija nemoguća i ocenjuje da predsednik Srbije Aleksandar Vučić tek treba da dokaže da se odvoji od nekadašnjeg Miloševićevog načina razmišljanja, prenosi B92. Osmani je rekla da Priština želi i da lideri Srbije plate za, kako tvrdi, zločine počinjene tokom rata 1998. i 1999. godine i sistematsko ugnjetavanje kosovskih Albanaca koji su im prethodili. Na dan kada je preminuo od posljedica koronavirusa, omiljeni ratni hirurg dr. Miodrag Lazić Laza dobio je spomen ploču u urgentnom centru u Nišu. Sećanje na njega ujedinilo je čitav region, a prema rečima ministra zdravlja Zlatibora Lončara, ideale doktora Laze slediće nove generacije lekara. Poslednje reči čuvenog ratnog hirurga doktora Miodraga Lazića Laze zauvek su uklesane na spomen ploči koja je otkrivena u urgentnom centru u Nišu. Generacije koje dolaze sada imaju veću odgovornost i obavezu da slede ideale doktora Laze. Zato smo danas tu da apelujemo na ove mlade generacije, ove koje dolaze, koje budu došli da rade ovde u urgentni centar koji nosi njegovo ime,
da imaju mnogo veću obavezu na nekim drugim mestima i da uvek razmisle i da se raspitaju kako bi dr. Laza reagovao, šta bi on uradio. Grad Niš danas je pokazao kako se heroji neguju od zaborava, a urgentni centar u Nišu ponosno nosi naziv najvećeg imena svetske ratne hirurgije. Veliko ime srpske medicine, možda najveće ime svetske ratne hirurgije, čoveka koji je spasio na hiljade ljudi u onom nesretnom ratu. Sećanje na doktora Lazu okupilo je čitav region, a za porodicu je ovaj dan bio veoma emotivan. Vrlo emotivno, lepa stvar, velika, drago mi je što ga ne zaboravlja eto i godinu dana kasnije, jer to je bio njegov narod. Ovo je preemotivno za mene. Prvi put dolazim u urgentni centar posle Laznog odlaska. Doktor Miodrag Lazić preminuo je 14. aprila prošle godine posle 15 dana duge borbe sa koronavirusom. Po svojoj želji ispraćen je uz marš na Drinu koji se u njegovu čast peva u čitavoj Srbiji i Republici Srpskoj. Otkrivanju spomen obeležja danas su prisustvovali i ratni veterani, članovi organizacije Iliđanski borci iz Iliđe. Doktor Laza nije samo meni spasio život, spasio je na hiljade života u Srpskoj Iliđi u Republici Srpskoj. Drago mi je da je grad Niš prepoznao kakvog ste čovjeka imali, da ste imali narodnog heroja, čovjeka humanistu, velikog oca, velikog brata i velikog Srbina. Ratni vojni veterani iz Republike Srpske kažu da je Srbija pokazala kako se pamte heroji. Oni su danas u Nišu primili i vakcinu protiv koronavirusa, na čemu su zahvalni vladi Srbije. Vesti iz sveta. Tela četvoro dece pronađena su nakon što je izbio požar u jednoj kući u privatnom vlasništvu u Rusiji. U požaru su povređene još 4 osobe, od kojih je 2 dece. Portparol regionalnog odeljenja Ruskog ministarstva za vanredne situacije rekao je da je moguće da se još jedno dete nalazi ispod ruševina. Vatrogasci su pronašli tela četvoro dece. Prema navodima suseda, moguće je da se još jedno dete nalazi ispod ruševina. Pretraga se nastavlja, rekao je on, dodajući da je požar izbio rano jutros. Kada su vatrogasci stigli do lica mesta, 7 minuta nakon što su dobili poziv, jednosprotnu kuću je zahvatio požar, a krov se urušio. 2 odrasle osobe i 2 dece uspjeli su da izađu iz kuće koja je gorela i oni su prevezeni u bolnicu sa opekotinama. Podaci o vremenu. Ujutru na severozapadu pretežno vedro, u ostalim krajevima umereno do potpuno oblačno, na istoku ponegde još sa slabom kišom, a na planinama istočne Srbije sa slabim snegom. Tokom dana promenljivo oblačno sa lokalnom pojavom kratkotrajne kiše i pljuskova. Vetar slab i umeren na severu i istoku povremeno i jak, zapadni i severozapadni, uveče u slabljenju. Najniža temperatura u toku dana biće od minus 1 do 5, a najviša dnevna od 8 do 11 stepeni. Uveče i tokom noći očekuje nas razvedravanje. Bile su ovo vesti. Vraćamo se slikom u Beogradski studio gde kolege nastavljaju jutarnji program. Hvala puno, Nikola. Veliki pozdrav iz Beograda. Sa nama Una Popović i Teodora Stojić. Pričamo o konkursu mojih 5 minuta. Hajde pre svega da pogledamo ono što ste pričali, dakle, o snimljenim upravo tim promojima, odnosno spošićima. Pa hajde pogledaj da krenemo recimo od Ane Stant. Broj 2. Više nisi moj. Ej, mala, odlična si. Ti bi mogla se baviš pevanjem. Hvala. Ništa. Prijavi se za konkurs mojih 5 minuta. Pokaži svoj talenat i osvoji vredne nagrade. E, upravo tako. Dakle, šta je potrebno i kako konkurisati i ko ima pravo da konkuriše? Hajmo, Teodora. Pravo ima da konkuriše svi tinejdžeri od 13 do 18 godina. Uh-huh. Jedino što je potrebno je da uzmu telefon, da snime svoj talent ili nešto što vole, da odu na naš sajt www.mojih5minuta.com i da... E, polako, www... www.mojih5minuta.com. Tako, polako, zato što se jako važno da gledalci to dobro čuju. Zato što obično, tako je, i ako su recimo bake i deke, njima ipak malo više vremena treba. Nego. Evo će tako bakama i dekama. Pa dok nađu olovku... Turbo bake i deke. Pa jesu, ali dok nađu olovku, pa nije to da olovka baš stoji pored njih. Zato se je rekao polako, ponovit ćemo mi to još, ali nastavi, izvini što sam se...
www.mojih5minuta.com. Tako je. Tako je. Broj 5. Znači, mojih 5 minuta, 5 broj. Znači, nije 5. To je isto tako važno, bravo. Mojih 5 minuta, brojem.com. I? Ispune formular i zakače samo video na našu stranicu. Aha. Mogu sami to sve da odrade, lepo, evo tako. Tako je, evo sad možemo da vidimo tutorial kako sve izgleda. Zaista smo gledali maksimalno da pojednostavimo sve, da bude u nekoliko klikova. Ono što je nama jako drago jeste da je to da kačimo video format, zato što su mladi navikli da komuniciraju u video formatu. Kao što vidite, i najnovije i najpopularnije društvene mreže se uglavnom i svode na šerovanje različitih vrsta video materijala. Tako da ovdje sad vidite, upišete svoje ime i prezime, naziv videa kako želite, jel tako, da bude iskazan na sajtu, disciplina, pošaljete svoj email i otpremite video. Prosto jednostavno, najlakše je putem računara, ali možete i putem mobilnog telefona. Što se tiče samih nagrada, jer znam da tinejdžeri ipak najviše zanimaju nagrade kao realno i sve nas, postarali smo se upravo da bi ih stimulisali da konkurišu, da nagrade budu dobre. Znači, za prvo mjesto je iPhone 12, za drugo mjesto iPhone 11, za treće mjesto iPhone X i naravno stipendija Srednje škole Arhimed u vrednosti od 10.000 eura za prva tri mjesta. Stvarno? Jeste, i od našeg sponzora Pinolesa dobijaju po jedan dizajnerski sto. Ajte, sponzor se zove? Pinoles. Šta, čime se bave oni? Bave se proizvodnjom nameštaja. I zaista su vodeći na ovim ovo prostorima. Ovo jeste neka vrsta reklame, a u stvari više vrsta pohvale. Da su naši tako dovoljno razloga i pameti da podrže ovako nešto. Pa pozivamo i sve one druge koji mogu da se uključe, koji imaju svoje neke sredstva, da koje još uvijek ne znaju kako pametno da ih... Evo načina. Jeste. Zato kažem još jednom, Pinolex ste rekli. Tako je. I sve pohvale ljudima koji vode tu kuću. Jeste, sve pohvale, i također bilo bi jako lepo da se uključe i mnogi drugi sponzori iz prostog razloga što nam je zaista cilj da se što više čuje za ovaj konkurs, da bismo doprili do što više tinejdžera, da bismo što više tinejdžera afirmisali. Naravno, treba da kažem da postoji i nagrada publike. Nagradu publike, koja je nagrada iznenađenja, za sada neću otkrivati koja je. A kako nagrada publike? Kako publika može da... Kako da? Nagrada jeste, tako je. Znači, na našem sajtu se nalaze sva videa učenika koji su i tinejdžera koji su konkurisali, i jednim jednostavnim lajkom svi ostali mogu da podrže svog favorita. I onda favorit, naravno, odnosno tinejdžer sa najvećim brojem lajkova, dobit će tu nagradu publike. Znači, ni po babu, ni po stričevima, već po lajkovima. Tako je, tako je. Hajde da pogledamo onda još malo, dakle... Promo broj 4 i broj 5. Hajde onda zajedno da ih pogledamo. Javi se za konkurs Mojih 5 minuta. Pokaži svoj talenat i osvoji vredne nagrade. Bravo, ti ćeš da sviraš sa mnom. Prijavi se za konkurs Mojih 5 minuta. Pokaži svoj talenat i osvoji vredne nagrade. Sada vidimo... Sada smo lokali u drugom smislu, u drugom smeru. Pa dobro, ajde, nastavite vi samo. Ne, samo vi... Ja samo da ne zaboravim ono što pitanje koje sam deponovao kad si ti u pitanju, a to je kojim tehnikama barataš, šta sve koristiš i ti ćeš to... Kada da vam kažem? Evo, ajde sad. Pa, mislim, prilikom crtanja preferiram više olovkom, ali učim se i digitalnim. Ali to, mislim, planiram da idem na te neke recimo kurseve. Tako je, da neke kurseve što toga tiče, da bi učila mnogo više o tome, jer mi to još i ne ide koliko mi ide olovkom. Tako da u stvari jeste nezgodno kada treba da se prebacite, evo sad, apropo te priče,
kada smo trebali da počnemo da koristimo grafičke table za online nastavu, s obzirom da sam direktor škole, znam koliko su nastavnici matematike dolazili i govorili, jao, koliko je drugačije, recimo, crtati na grafičkoj tabli u odnosu na klasičnu tablu na koju smo mi navikli. Tako da, da, definitivno treba da prođe određeni broj sati rada kako bi se u stvari izveštili u olovci, da kažem, ovoj digitalnoj olovci. Učim se i Photoshopu, pa mi je to malo... Mislim, pomogla sam u vizuelu, tako samo da... Samo, pošto nam je crkla bubica, to je tako malo bliže stavio da... Okay. Previše si glasna bila, pa zbog toga šta. Tiho pričaš, nemoj. Ovo je tvoja premijera i, dakle, slobodno se opusti, ovde si na... Mogu slobodno da kažem u domaćoj atmosferi, pretpostavljam da je ovako i u tvojoj kući, yes. Dakle, kad dođu prijatelji, da li, tvojih roditelja, da li im pokazuješ svoje crteže, da li se tati i mama hvale? Jo, što ja to, sada ja to volao, ajde da otpave nešto za gosta. Jer ti pevaš za gosta, odnosno je crtež za gosta. Da. Da, eto. Tate, mame. No, koliko ti to prija? Hajde da krenemo od toga. Koliko da li ti prija to da prija? Crtam za druge? Pa ne da crtaš za druge, nego recimo da, da pokazuješ svoje crtež. Da, da li rado pokazuješ svoje? Dobro je pitanje, ja se izvinjavam. Da li crtaš za sebe samo ili crtaš i sebe i za druge? Jedno i drugo. Jedno i drugo, mada što se tiče crtanja za druge, zavisi samo za šta je. Ako je nekome za likovno, ali tako nešto nije mi problem, ali ne preferiram. Aha, a dobro, to je drugarska varijanta, dakle, za uzvrat verovatno je, se deli užina, ti deliš crteže. To je dobro ideo. Rekao da, to da, da, da ona pada baš na užinu puno, mogla bi malo da pojačaš to. Ja isto mislim. Tiče. Ja isto mislim. Sad će uskoro doći jedna tvoja drugarica i naša drugarica, pa ću da je grdim što je oslabila, mnogo je oslabila. Da. O Tari pričam, ali o tom potom. Dobro, pa mnogo se radi, mnogo se angažuje, mnogo pa dobro, stvari. Naravno, ima i toga. Troši se puno energije u svakom slučaju. Jeste. Upravo ste sad videli Teodora koja ima izvanredan talenat. I dalje se onako pomalo stidi da izađe sa tim talentom, inače verujte da je fenomenalna. Žao mi je što sad nismo poneli neki njene crteže da vidite koliko je zaista fenomenalna i da vaši gledaoci to vide, ali prosto to je upravo ono što moramo da razbijemo kod tinejdžera. Znači moramo da razbijemo to da se oni stide i da se boje, da pokažu se u onome u čemu su dobri. I upravo je to razlog za konkurs. Znači, mi ne možemo vas da prepoznamo ako vi sedite u ćošku i želite da vas primetimo, a mi ne znamo u čemu ste dobri. Dođete i samo recite, ja sam Petar Petrović, ja volim da pevam. To je to. Naše je dalje. Mi ćemo sve dalje da uradimo, da te promoviš, da te guramo i da ti budeš srećan zato što pevaš. Zato što ćeš ti da radiš onda u životu ono što voliš. Ali moramo upravo to. Moramo da im pomognemo, da ih izguramo i kao što ste vidjeli, to je problem generalno teenage populacije. Zato bih još jednom htjela da kažem, slobodno, dragi teenageri, koliko god je da vas je možda sramota da se stidite, to je sve normalno. Ali razlika između uspešne i neuspešne osobe nije toliko u količini talenta i dara za nešto određeno, nego više u tome da li kada im se pružila prilika, da li su iskoristili ili je nisu iskoristili. I zbog toga nemojte da ovo bude još jedna propuštena prilika. Eto, život nekako to ne servira svaki dan. Tako je. Te šanse. Tako je. Nego se to dogodi nekoliko puta u životu, onda treba da budeš upravo to. Spreman. Upravo potpuno to. Potpuno spreman da to, da iskoristiš, kako mi to kažemo. Šansu u 16. Što ne rade naši fudbaleri, a trebalo bi. A zamislite vi kada neko sa 16 godina, evo recimo, učenici moje škole i svi evo, koji su se prijavili na konkurs i čitav tim, kada oni sa 16 godina počnu da rade na jednom velikom projektu. A ostali, recimo, krenu tek kad završe fakultete sa 25-26. To je jedan ogroman head start koji imaju tinejdžeri u odnosu na te neke starije. E, zbog toga je važno da krenu ranije. Jer svi poznati, jeste, i svi poznati u stvari su nam to i rekli, upravo oni su imali u teenage periodu neko koji ih je podržao i upravo je to to. Oni su imali taj head start. Tu i zato se su danas tu gde to, jesi. Gde ću, šta ću, kako ću. Izvinite, nisam se... Kažem, tu se to prelama, te odluke. Jeste, tako je. Tako je, teenage period je preloman period. I deca vrlo često koje ne znaju šta tačno voli, šta tačno žele, upravo pisaju gimnazije, što jeste jedna dobra kupovina vremena u smislu
da daju još sebi još 4 mm-hmm. godine da odluče šta je to zaista, da utvrde zaista šta je. Zbog toga, naravno, jeste u gimnazijama mi moramo jako da vodimo računa o njima i mi u stvari da otkrivamo njihove sklonosti. Jer, kažem, vrlo često se stide da ih pokažu. A vidim da vi to i tekako vodite računa i uspešno radite. Trudimo se. Zbog toga. Nema na čemu. Sada ćemo da promenimo, dakle, doći će nam ovde Tara i Teodor, upoznaćemo i njih. Jeste. Vama hvala puno, puno uspeha i još jednom da pozovemo, dakle, kako ide sajt? www.mojih5minuta.com sa peticom. A sledeći put kad se budemo družili, obavezno da nam doneseš i crtaš. Hoću. Baš. Hvala. A sada se slikom selimo do Raške, jer nas tamo čeka Snježana, koja će iskoristiti svojih, ne pet, ali minut i po dobrih. Veliki pozdrav, Snježana. I ovog prepodneva pozdravljamo vas iz Raške. Još 11 osoba sa teritorije opštine Raška pozitivno je na virus korona, pokazuju poslednji podaci Zavoda za javno zdravlje Kraljevo. Analizirano je 48 uzoraka. U trećem epidemijskom talasu potvrđeno je 2445 slučajeva zaraze koronavirusom. U COVID ambulanti Doma zdravlja Raška juče je obavljeno 97 pregleda, 42 prva i 55 kontrolnih. Testirana su 32 pacijenta. U proteklih godinu dana u Domu zdravlja je urađeno 8249 PCR i antigenskih testova. Na sva tri vakcinalna punkta u opštini Raška juče je nastavljena imunizacija stanovništva protiv zarazne bolesti COVID-19. Bez prijave putem sajta e-uprava ili kontakt centra tokom jučerašnjeg dana vakcinu je primilo 70 osoba. Opštinski štab za vanredne situacije apeluje na građane da poštuju protiv epidemijske mere. Toliko za ovo javljanje iz Raške. Studio. Ali mi nećemo samo da idemo do Raške, već ćemo da idemo slikom i do Aleksandra. Ja mislim da je Aleksandar sa nama. Da, jeste. I Aleksandar će iskoristiti svojih minuti kusur. Aleksandre, veliki pozdrav iz Beograda. Poštovanje, drage kolege, i lep pozdrav iz Šida. Na juče održanoj konferenciji za novinare predsednik opštine Šid Zoran Semenović najavio je dugo očekivanu elektrifikaciju i izgradnju puta prema vikend naselju Lipovača. Također, predsednik Semenović je upoznao novinare sa epidemiološkom situacijom u našoj opštini. U poslednjih 14 dana ima 156 zaraženih, a brojke govore da sada ima više zaraženih po selima u odnosu na grad. Što se tiče masovne imunizacije, nju je ocenio kao dobru u odnosu na ukupan broj stanovnika. A građani opštine Šid od danas brže i lakše mogu da dođu do informacija i usluga zahvaljujući usluzi e-građanin. U saradnji sa Ministarstvom državne uprave i lokalne samouprave i NALED-om, opština Šid omogućila je građanima registraciju na portalu e-uprava kako bi postali e-građani. I na taj način, uz uštedu vremena, jednim klikom na svom računaru ili mobilnom telefonu pristupili najvažnijim informacijama i elektronskim uslugama za građane i privredu. Toliko za ovo javljanje iz Šida. Studio. Hvala puno, veliki pozdrav iz Beograda. A sada, dakle, da uvedemo u celu priču sa promom broj 3. Ti si meni bio sve, sve sam htjela kao ti, al na lošem primjeru slabi uče gledajući. Kafe, kafe. Wow, bravo mala, sjajna si. Prijavi se za konkurs Mojih 5 minuta, pokaži svoj talenat i osvoji vredne nagrade. Jeste, nekada mala, sada je porasla od kad smo se prvi put družili i koja je iskoristila, molim, i tekako svojih 5 minuta. Tara Katarina. Tara, čao, dobro došla. Mi je čudno to Tara Katarina. I dalje mi je čudno to Tara Katarina. Što? Pa ne znam, nekako sam Tara, više nego što sam Tara Katarina. Više želiš da budeš Tara nego i ono drugo. Tara Ćirković.
dizajner, ali ovog puta u društvu Teodora Brković-Gajna, reditelja. Zdravo, zdravo. Zdravo. Koja je ovo opuštenije varijante? Pazite, tinejdžeri, iste vršnjaci u odnosu sa Teodorom malo pre, koja je imala tremu za razliku od vas dvoje koji nemate tremu. Ili je vešto prikrivaju. Ili je, a to ćemo sada otkriti. To ćemo pitati reditelja. Da li vi sada u ovom trenutku vešto prikrivate tremu ili uopšte nemate? Pa tu je negde, tu je podsvesno, ali prikriva mi je naravno vešto. to će ti bio, ćemo na ti, na vi? Pa na ti naravno. Na ti naravno. Pa da. To će ti biti deo posla. Da. Da ne tvoju tremu, nego da kanališiš neče tuđe treme. Tako je. Da ih oslobodiš, da izvučeš maksimum, to će vjerojatno biti glumci. Da, da. Ali čudna se soj sorta ti glumci, ali o tom ćemo potom. Kako si ti? Ja sam super. Ima lepih novina. Tako je, bravo. Prvo da je pohvalim, već sam najavio u najavi, nisam je prepoznao kada smo se malo presreli u foajeu. Učinilo mi se da si ostavio. To se sad ne priča. Šta se ne priča? Ja se ne priča. Pa je, super detektiv. Nema veze, slobodan čovek, Bože, da. Nisam ja ništa loše mislim. Ne, pa nije to super stvar. Ne, nego znajući ja šta sve mogu da očekujem, ja na vreme da predupredim. Obično kada mi je blizu stola mogu da, ono, ispred pilanice. Ima običaj. Kad krene da priča nešto što ne treba. Srećemo moj divan sto koji je dosta ovako. Promenili ste ga, vidim. Baš je lepo ovaj novi nameštaj. E, sviđa ti se. A meni se sviđa vaša majčica. E, hvala. Što vam je dobra majčica. Poprilično mi je poznat taj dizajn. Da, sa španske haljine, španske, tako mi zovemo, Bože. Imamo svi šalu španska haljina, ne znam zašto, zato što moja mama ima tako neku viziju Španije kada gleda. U suštini jedna od haljina u kolekciji ima tu šaru na dnu i od nje smo pokupili, uzeli kao inspiraciju i napravili ovu šaru koja je na majicama. Sada majice kogoda nosi, dogovorili smo se da kogoda nosi majice da podržava Teenage i da podržava kampanju Mojih 5 minuta. Gde mogu da se kupe te majice? Skoro otvoreno, u ponedeljak je bio, mislim je otvoren, Designers District u galeriji Tržnom centru. Hajde malo više o tome da kažem, nemoj da si tako skromna. Dakle, istina. I grad Beograd je prepoznao, dakle, ono što ti radiš. Jeste, oni su stvarno bili divni, oni su još i ranije bili uz mene i stvarno su... E, a ovo je ujedno kreacija, je li tako, i tvoje, Teodor? Ovo si ti... Fotografije nisu moje, ne, ali si... su moje. Uh-huh. Vidjet ćemo da li će se oni prikazati. Da, Teodor je snimao ceo dan, u suštini pripremio je fantastičan video koji se nije još uvek, nije još uvek za javnost, ali bit će ovih dana. Fantastičan video o celom događaju, o celom danu, šta se sve dešavalo i tako. Otvorena je, dakle, u novom tržnom centru, tržnom centru galerije. Evo su, vidimo majčice, tako. I to je praktično grad Beograd ustupio tebi, je li tako, prodajno mesto ili kako? Pa nije, galerija jeste. Galerija, da. Izdožbene galerije. Ali to je, da, to je deo Designers District, deo gde se nalaze svi srpski, mislim i svi srpski, ali tako kažem, najveći srpski kreatori. Ne kažem za sebe, nije stvarno ništa egoistično, nego prosto... Tako i jeste. Nemoj da se skromno, tako jeste. Pa dobro, ali čudno je to. Navikni se, krajnje vreme. Istina. Tako da je tu i Bata Spasojević, i Suzana Perić, i Zvonko Marković i tako dalje, stvarno odlični kreatori. I eto, tu sam se i ja našla. I eto tako, tako da je tamo mnogo lepo sada i baš je onako umetnički deo, taj dizajn. Jeste, sve toliko. Vidimo, da. Prelepo, dakle, sjajno. Teodore, hvala. Da. Prijatelju moj. Prijatelju moj. Šalimo se, naravno. Kako si ti otkrio to u sebi, taj impuls da si štiv, da budeš nešto što se zove direktor, mislim, u filmskom svetu, drugim rečima, reditelj, režiser, kako god. Ja sam od malena obožavao da gledam filmove i crtane. Ja sam odatle naučio stvari engleski. I ja sam tada, gledajući na primjer Jack Sparrowa, želeo prvobitno da budem glumac. Sve odatle počelo, jer je to novi svet.
oživimo se i proživljavamo nešto sasvim drugačije. Ti si onda prevarant. Pa, ja sve volim. Pa ne, čekaj, da se zadržimo kod glumaca. Šta su glumci? Vrhunski glumac je vrhunski prevarant. Ako on tebe ubedi da je krvoločan, da je ovakav, da je onakav, a nije, onda te on prevario, ako ti njemu poveriš. On je vrhunski transformer. Transformer, tako. I performer. Šalim se, naravno, a i ne šalim se, ali ti to nisi. Ti si negde drugde. Ja sam iskreno. Ili nisi. On pomaže prevarantima. Evo, dok budemo pričali sa Teodorom da pogledamo njegov autorski film Izmešten, gledat ćemo ovaj film, a mi ćemo ovde da pričamo, pošto nema tona. To mi je vrlo zanimljivo, tako u tim godinama da već ti znaš da to hoćeš da budeš. I sada tu milion stvari postoji o kojoj možemo da pričamo. Ovaj. Ko te fascinira u tom smislu? Mi svi padamo na Spielberga, na Lucasa, ozbiljno. Ja bar, još sam na tom nivou. Meni kada pustiš Ratove zvezde, ja sam srećan. Ko prase. A dobro, ko nije, ajmo iskreno. Pa ne znam, ali evo gledamo. I ti sada, kada te sad budem pitao da li te to, u tom smislu nešto fascinira, te neke nove tehnologije, neka čuda koja sad samo kompjuter može da realizuje takve neke ideje, ili ideš ka nekom drugom pravcu? Pa prvo nastaje u glavi ideja. To je najmoćniji kompjuter, koji ne zna. Tesla ga je strašno koristio. Da, pa jeste. Jeste, istina. Tako da, moje inspiracije sve dolaze u stvari iz svakodnevnog života. Ja krenem, na primjer, kada smo imali prvi zadatak na fakultetu da napravimo priču iz 10 fotografija, ja sam uzeo da osmislim šta ja sad mogu baš u 10 fotografija, a da svaka fotografija u stvari vuče priču napred. Ja sam gledao pod i ja sam video svoje patike. Ja sam osmislio da priču vučem kroz te pertle. I sad neću ispričati baš o čemu je sve, ali tako eto nastane iz nekih banalnih stvari kad najmanje očekujemo. To se slažem, apsolutno. Ja vučem inspiraciju za svoje kreacije iz apsolutno banalnih stvari. Nemaju nikakve veze sa vezom. Ja mogu od ove flaše nešto da mi padne na pamet i da mi to da bude ideja za kreaciju. Bio mi dobar film. To, tako da da, to je verovatno tako kod svih umetnika. Ovaj film koji gledamo, film Izmešten, je... I osvojio nagradu na republičkom takmičenju svih, mislim da su sve tehničke škole, da imamo smer multimedija, pošto mi je inače iz elektrotehničke škole Nikola Tesla u Pančevu. Film je osvojio da prvo mesto, saznao sam ovu ponedeljka dok smo snimali Tara i ja i bili smo baš prijatno iznenađeni. Da, svi smo skakali od sreće. I profesor isto kad smo se čuli utorak. Tako da, ja sam, u stvari, ovaj film radio cijeli 7 dana, smo samo snimali, zato što moj mali drugar, četvrogodišnjak sada, Damjan, on je bio odličan što se tiče glume, ali performans je vrlo kratko trajao, jer njegova pažnja je vrlo kratka, i čak smo morali da se igramo malo odemo u Deksiko, pa onda malo nastavimo da snimamo. Potkupljuješ glumca. Znam glumac šta želi. Šta je radio tu mentor? Kakav mu je bio zadatak? Pa mentor me je usmerio da želimo da idemo u horror žanru i dao mi je sve propozicije. Pošto sam primetio da neki filmovi nisu znali koje su tačno propozicije, koristili su, na primjer, više arhivskih snimaka nego što su trebali, pa su bili diskvalifikovani. E pa glavna stvar u stvari mentora je da nam ukaže koje su propozicije tačno da ne bi do toga došli. I ja mislim da je on odradio odličan posao. To je bila uloga mentora u ovom smislu. Pa da. Sjajno. E sada da se vratimo malo, ti ne ideš pravcem koji se zove horor? Najbolje da ne idem. Ne, spešava. Jer to postoji kada je moda u pitanju. Jer ima takvih pravac, nekih? Nešto se ocekao, nešto. Kao ja, crno, srčno je Bože. Pa u modi postoji sve, zato što ja stojim iza toga da je moda apsolutna umetnost. Moda je kako, na primjer, Mugler. Mugler je imao kolekcije koje vuku na horor, ali su apsolutno čista umetnost. Tako da zavisi sve od kreatora. Alexander McQueen apsolutno pokazivao je kroz svoje kreacije i gnusne delove ljudskih ličnosti, ali on je, mislim, to je čista umetnost. To su prosto platna, drugačija od običnih, ali to jeste platno na kojem se ti prikazuješ svoje osjećanja, sebe kao ličnost. Tako da, ako neko želi da napravi horor, može i da ga napravi. Pa što je on, kaže čovjek, krenuo
mentor mu rekao da se napravi on jedan horror film. Ovo je sve i svašta. Sve i svašta. Danas smo se okupili oko projekta Mojih 5 minuta. Da. E, sad, koja je vaša uloga direktna u ovom projektu? Pa u suštini nas dvoje podržavamo i deo smo Mojih 5 minuta kampanje. Iz razloga što i sami znamo kako je to kada si tinejdžer, imaš talenat, a ne znaš tačno šta da radiš sa njim i gde da ideš sa njim. Tako da, ne znam, evo Teo, možda mi pomogneš, ali znam da sam ja u tome zato što želim da pomognem drugim tinejdžerima da uđu da u to sebe, i da pokažu svoje talente, čak i ako su nekada to njima banalni talenti, znam da je meni moj bio. Mislim, mislila sam prosto, eto, crtam, eto, za sebe, za svoju dušu. Nisam mislila će se to pretvoriti nikad u nešto. Eto, vidiš, jesu. Nešto tako veliko. Pa to. I samim tim, mislim da svako može da dođe do nečeg velikog, iako misli da je banalna stvar. Je li TikTok dobra platforma za to? Pa iskreno, ne bih znao. Ja sam bio, u suštini, kada je pre nego što se zvao TikTok, zvao se Musical.ly. Ja sam tada bio tu i to u suštini se vrtilo samo oko muzike. Tad sam prisustuo i pravio neke kreacije, naprimjer bio sam na trgu, vrtio se sa gitarom u krug, svašta nešto. Ali trenutno, u stvari to, što je dobra stvar, to se toliko sada proširilo da svako može isto da kači šta god poželi i da pokaže isto svoje, u stvari, talente. Tako da, rekao bi da jeste. To jeste na neki način. Pa da. Ma da ga zloupotrebljavaju u nekom drugom smislu, ali o tom potom, to nije teme za ovu priču. Pa mislim, sve se može zloupotrebiti, šta ćemo. Upravo tako, ali hajde mi da pogledamo kako su vas podržali, odnosno kako su projekat Mojih 5 minuta podržali momci iz državnog posla, može? Da. Hajmo, broj 9. Mojih 5 minuta, a pred vama stojim! Sad ja. Ovo je moj talent. Robot. Dobro. Rombo. Čekaj, Đorđe, moment, ne blaverajte se, znači, mojih 5 minuta je isključivo za decu između 13 i 18 godina, znači ne za vas, a mi podržavamo i vi pokažete šta znate i koji talent imate na portalu mojih 5 minuta. Mojih 5 minuta! Ne vi, mislim. Pa ima masku, pa može. E pa dobro, 5 minuta, da li je to dovoljno? Za film, kratkometražni, kao što ste videli... I 3,5 je sasvim dovoljno. Da, tako je. 5 minuta da pokažeš svoj talent. Pa dobro. Pa ako si talentovan, što da ne. E sad, imali smo priliku da vidimo da je na otvaranju tvoje kolekcije, odnosno u galeriji, bila prisutna Iva Štrljić u tvojoj kreaciji. Da. Pa i ona je jedna od onih koji vas je podržala. Jeste. Iva je apsolutno fantastična. Ona nas je podržala je kampanju Mojih 5 minuta, ali u suštini Iva je divna osoba koja je kućni prijatelj odavno i ona je stvarno u moje haljini apsolutno zablistala. Ne mogu, znači niko lepši, niko bolji nije mogao da ponese moju haljinu i na bolji način apsolutno niko nije mogao. Ona je ta... Ume da je nosi. Ne da ume da je nosi. Toliko lepa žena, toliko evo je. Divna žena. Nije to ona, to je iz Novog Sada. Da, to je Srpsko Fashion Week revija. Tako je. Ali ono što sam htjela da kažem, to je da sam malo pre prisluškivala u šminkirnici kada je zvala jedna gospođa koju ovom prilikom puno pozdravljam i koja je bila egzaltirana, oduševljena kako je Teodor uspeo da snimi i da uhvati Ivu koja, eto, tolike godine je na ekranima i nikom nije uspeo na taj način da je predstavi. Nažalost, nećemo, pošto još uvek je to... A to još se krčka. Još se krčka to negde. Krčka po krčka, naravno. A zašto se to sprema u stvari za? Pa to se sprema da se prikazuje u medijima i za nas, za lično uživanje. Ali u suštini da se prikazuje u medijima
i da imamo prosto sačuvanu rekolekciju tako divnog dana. Aha. Znate, koleginice, mi smo bili ovde. Jesmo, bili smo tu. Da. Eno, tamo smo sedeli. Eno, vidite tamo. Ne vidimo se, malo smo sfumirani. Ja vidim tebe, a vas sad, šta da vam kažem. Ali... Sad bih zamolila samo da malo pre, dok su nam ovde bile Una i Teodora, najavili smo lepu podršku i Ivinu. Nismo je čuli, ali sada predlažem da je čujemo. To je prilog broj 7. Setimo se našeg tinejdžerskog perioda, toga koliko nam je bilo važno da nas tada neko podrži, da neko snažno veruje u nas. Zato podržite mojih 5 minuta. To je njihovih 5 minuta, najvažnijih 5 minuta. 5 minuta koje pripadaju upravo njima, tinejdžerima. Tinejdžerima pripada 5 minuta, pripada ceo svet. Tako je, tako je. Pa tačno tako, dakle, ne samo tih 5 minuta, nego 505 miliona, ko zna koliko minuta. Treba ih dobro iskoristiti. Živimo u svetu, ajde da kažem, ne znam kako da kažemo, da ne budem vulgaran, čudnom, ajde, čudno. Čudno svetu, svetu. Ajde, jest, tako ćemo jest, reći, jest. Kada se svašta događa i strašno brzo se sve događa, neverovatno, ne znam kako to vi doživljavate, kako proživljavate, ali vam je moj savet, sada iz ovog ugla, koristite svaki sekund, a ne svaki minut. Jer to vreme nekako, i kažu, čak i kažu i naučnici da se ne znam iz kojih razloga ubrzalo. Pa da, ide brže nekako, sve brže prođe, sve brže dođe i sve brže ode. Ali u svakom slučaju, ovih 5 minuta zaista treba da bude poligon, da je prvi inicijalni poligon gde će neko da pokaže šta zna i da. Možda od toga da kasnije dostigne slavu ovde prisutne tare. A dobro, Bože. Pa ne, sjajan, ti si, izvini, ali ti si baš pravi primjer za nešto što se zove... Najlepši primjer, tako. Mlad, pametan, lep i uspešan. Nećeš ga boriti. Hvala. Blago tvoje mami i tvojim roditeljima. Dakle, pa stvarno kad pogledaš to je tako. Ali duše... Dobar si primjer. Hvala. Drago mi. Šta do duše? Duše, vreme je relativna stvar, tako da, mislim, ako je lepo provedeno, postaje potpuno relativan pojam. Najlepše bi bilo kad bismo znali šta je posle, ali ne zna niko to još uvek da ti kaže tačno i onda... Jeste. I onda je to tako. Jedan naš drugar ovde koji je bio, je zaista divan čovjek, pametan, prepametan, koji je doživio sve i svašta, pa je doživio i kliničku smrt od 11 minuta, kaže sve, u jednom trenutku postala jedna svetla tačka, a sve okolo je bilo ljubičast. Kako zanimljivo. Bilo mi je, u nastavku ide tekst, bilo mi je predivno, a onda su uspeli da ga vrate, a to je bio povratak u bol. Tako da, ne znamo šta je tamo dalje, ne treba o tome u ovom trenutku možda da razmišljamo, ali zaista se tako neko vreme došlo da svaki dan ode neko, i poznat i nepoznat, te tako u tom smislu treba biti strašno pametan i strašno pametno koristiti neko vreme. Vreme je najdragocenije, verujte mi, na reč. Istina, istina, slažem se. Ja sam izvinjavam što sam održao malo svoje razmišljenje o tome. Počela da se brinem, dragi kolega, za vas. Pa ne, nego stvarno. Počela od 100 ljeta, mislim. Gde deci sad to da pričate? Odnosno na njih, malte ne da sam starac od 100 ljeta, fočo. Ja sam zapravo pravio film, moj prvi film za fakultet, se radio baš o tome šta je nešto što je nakon. Ali mi to nismo videli, mi se nalazimo tačno između, u čistilištu, mom barem filmu, i radi se u stvari o borbi, da čovek, porodičan čovek se bori za svoj život da bi se vratio onom delu porodice koji još ostao u životu. O tome je moj film i... Pa da. Kaži mi, šta očekuješ, evo, u budućem periodu, da li imaš neke planove vezane za lično tebe? Pa da kreiram što više mogu. Evo baš u ovom mesecu, u jednom mesecu sam radio, mislim, na 5 filmova, uključujući i ovaj koji nam je ovde prikazan. Ajde ovako, ti si oduševljena Ivom Štulić. A koga bi ti volila da imaš kao nekoga ko bi odigrao nešto u nekom tvom budućem filmu, neki glumac, onako, baš. Bilo ko iz sveta. Pa ne znam sada. Mislim, od uvek sam volio Johnny Deppa, to se vidi od početka, tako da mogu on i Iva. A dobro, Johnny Depp jeste čovjek koga treba voliti, mislim. Ali ne mogu, teško ga ne voliti. Otkače.
Da. Teo sam kažem što drugo. Ali nećemo da kvarimo ovu priču. Ali kažu da je poprilično stiljiv ovako u privatnom životu. Ali... Pa evo, to je glumac. Bravo. Sad smo došli do toga. To je glumac. Da. To je pravi glumac. Pa da. Kao ludak je u Piratima sa Kariba i šta ti ja znam. Jeste. A privatno savršen. Tako je. Baš dobra transformacija. Ne, ali stvarno, on je transformacija koja doživi ono Edward Scissors. A predivan. Scissorhands. Yeah. Da. Johnny Depp koji ono ulazi Jack Sparrow, nema veze s vezom, ali je apsolutno fantastičan u svim ulogama. Tako da, to je poenta. Drago mi je što smo se ovako lepo ispričali. Da. I što smo imali prilike da pokažemo i privilegiju da pokažemo mlade, pametne, lepe ljude, ovo je naša budućnost, tako je. I veoma smo ponosni na vas, vi ste naša deca, hvala. Bez obzira ko su vam roditelji, znate da ste vi naša deca i da ćemo vas maziti, paziti, gajiti i što više promovisati upravo ovakve prave vrednosti koje nisu zastupljene na drugim ekranima, u drugim medijima, već nešto sasvim drugo, a mi evo, igrat ćemo se Don Kihota i ne znam, mislim da ćemo ovog puta ipak mi biti bolji i jači od vetrenjača. Bićemo. Jel' tako? Nego šta. Hvala vam puno, ostanite takvi kakvi jeste. Brinite i vi, dakle, kao što imamo prilike da čujemo o vašim saborcima, odnosno tinejdžerima. Dakle, još jednom da ponovimo da je konkurs otvoren i koliko će da traje, to nismo rekli. Do juna. Do juna meseca, znači, da. Dragi tinejdžeri, od 13 do 18 godina imate pravo, dakle. Da aplicirate. Da aplicirate, da se snimite reči, i da pošaljete, odnosno uploadujete vaš video na sajt www.mojih5minuta.com. Teodoranopolis. Da kažem. Veliki pozdrav svim onima koji su se već učlanili u tu grupu zvanu Mojih 5 minuta i koji će tek da se učlane. Tako. Ima ih. Hvala Bogu, ima ih. Pozdravim mamu. Hoću. Na vas očekujemo ovde sa novim projektima, da, kako bismo ih prikazali širokim narodima. Biće. Ja ne smijem. I još jednom, što vam je lepa majčica. Što vam da majčica. Hvala. Kaže se što ti dobro majčica. Što ti dobro majčica. A jest. Hvala puno. Reklame, a onda se ponovo vraćamo u studio kada ćemo se družiti sa emeritusom doktorom Đorđem Mačvaninom.